Upoznala je savršenog muškarca, kad bi ja, čekaj, ima neke jače naočare, nema. Provela sa njim, dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Ovo lažim je malo glumatam. Ma ne, niko to nije primetio. Ali ovo ne lažem, ovo je zaista vaše, ako pozovete. A šta je to? To je knjiga, sad ću ja da kažem, to je knjiga Propušten poziv. Rosie Walsh. Bio si poziv koji se ne propušta. I sad ide ta priča kao upoznali muškarca, bile si 7 dana. Već ste sve to uspjeli da pročite. Zaljubila se do ušiju, on se zaljubio dokle god je hteo i oni su onda krenuli u neku svoju avanturu. Sad ima ono međutim. E, zbog tog međutim, vi uzmete u knjižnicu i pročitate šta tu ima međutim da se da voli. A izdavač je? Izdavač Vulkan, naravno. A sad ne zaboravio da kažem Vulkan. Pa nešto se ne osjećam. Vulkan ima i Vulkančić, to je za decu, a ove za ove malo ozbiljnije stvari, znači Vulkan. E, dobro. Tako je. Mada sam ja htjela danas prvo da počnem emisiju da kažem dobar dan, moje ime je Mirjana Pavlović, ali... A evo sad možete. Pa neću sad da kažem. Ne, a zašto ne biste sad? Ne, sad neću. Mogu li ja da kažem da ste vi? Mirjana Pavlović zvana Bek. Dakle, uputstvo za upotrebu ove emisije je takođe i da znate... Ne samo kako se zove Neša, da. Tako je. Pa dobro, ljudi su navikli 4 godine išao jedan serijal, pa onda sad ide ovako. Naravno, od 8. januara mi smo krenuli sa ovim serijalom. I zašto mi sad ovoliko dugo pričamo? Mi ćemo vam to jednog dana otkriti, ali još uvijek nećemo. U svakom slučaju, divni nam gosti dolaze. Pre svega Goran Karadžić, direktor rezorta Stara planina. I sportista u duši, u srcu, mada on to sad ne voli mnogo da priča o tim nekim danima, barem ne u ovoj emisiji, ali ima jedna specijalna emisija koja se zove Klub šampiona, koju možete također paralelno da gledate sa ovim programom, ukoliko vas zanima svi oni sportski rezultati koji su ovog našeg istinskog košarkaškog šampiona zadesili tokom njegove sportske karijere. Kao što je recimo premijera upravo večeras na BN televiziji od 23 časa, ali nećemo ni sad o tome. Kako nećemo kad ste rekli? Pa, dobro, to se tako kaže. Ja ću sad da ponovim. Znate kako to ide? U našem narodu žensko se snebiva, pa ne, ali se kaže, znate. Ali kao i ovo kukunale, a ja kažem ovako. Dakle, večeras Klub šampiona u 23.05 otprilike na BN televiziji možete pratiti upravo emisiju Izdanje sa gospodinom Goranom Karadžićem. Yeah. Veliki pozdrav za našeg dragog gosta Gorana Karadžića. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan opet i bolje vas našao. I nekako mi je ovo sve super što sam čuo. Ne samo što ste prelep bračni par i moji prijatelji, nego generalno osjećam kao da ste udahnuli ovaj staroplaninski vazduh i to vas je onako, da kažem, baš uveselilo. Jeste, uveselilo, regenerisalo. Potpuno, dakle, jeste da je kratko trajalo, duže nismo ni mogli, ali je bilo zaista fantastično. Da ja vas sad nešto pitam, da li ste osjetili onu priču i videli, da kažem, da je Stara planina stvarno od prirode satkana? Jeste, od prirode satkana, da je to u stvari krov Srbije. Neverovatna slika, neverovatno lepi predeli. Dakle, kad smo išli, kolima smo išli do gore i... Videli smo kao prvo što put do tamo nije onako strašno kao obično kad se penje na neku planinu pa da su to neke one ozbiljne serpentine, nego je ovako put je savršen, da to kažemo, no savršen. Treba naznačiti. Uzbrdica, u stvari uspona i nije toliko strašna, toliko se ne oseti u stvari, ali odjednom vidite, ljudi moji, celu Srbiju na dlanu, sve te prirodne lepote, dakle, puca pogled na sve strane, sve zeleno, divne boje. Vreme nas je poslužilo neverovatno, dakle, dobro i Bog nas je nagradio. Znači, krov Srbije, definitivno krov Srbije. I morali da ste angažovali nešto dodatno, gospođo? Ne, to su samo impresije i zato smo insistirali da se ponovo družimo kako bismo preneli ove naše sveže, friške utiske sa Stare planine. Drago mi je sve to da čujem i stvarno imamo puno hvala od gostiju. U svakom slučaju, ono što uvek volim da naznačim, bezbedno se stiže novim putevima na Staru planinu i naš rizort, SP Resort je firma koja okuplja u turističku, ugostiteljskom smislu, hotelijerskom, okuplja sada već još jedan hotel, znači to je treći hotel koji preuzimamo i evo ekskluzivno baš ovde sada
mogu da kažem, u ponedeljak smo potpisali ugovor sa lokalnom samoupravom, to je sa Direkcijom za sport Knjaževca i lokalnom samoupravom Knjaževac, tako da i onaj treći hotel, planinarski dom, koji ne zaostaje od ova dva hotela koje su već u vođenju SP Resorta, planinarski dom smo znači isto preuzeli da mi vodimo, tako da onako zaokružili smo trenutnu situaciju na Staroj planini u tom segmentu hotelijerstva. Gde se nalazi planinski dom? Planinarski dom se nalazi tačno 10 metara preko puta hotela Babin Zub, koji smo već preuzeli pre. Tako da u suštini ljudi misle da je to da je zajednički, da kažem, objekat, ali u svakom slučaju on ima posebnu tu čar i dušu svoju, tu pravu planinarsku, zato i jeste takvo ime. I nećemo menjati tu namenu, prevashodno će ostati za korišćenje ljudi koji se bave planinarstvom, ali tako je to i normalno. Treba videti sve ono što se nalazi na Staroj planini. Pa mogu slobodno kažem, kogod se popne na Staru planinu... Evo, to je taj pogled o kojem sam pričala. Da. Kogod se popne na Staru planinu, faktički je ne planinar. Ajde tako da kažemo, ili ti znači, mi smo planinari. Rekreativac. Pa, ako ne prošetamo Starom planinom, definitivno ostajemo uskraćeni za mnoga zadovoljstva. Evo, ovo vidimo deo Babinog Zuba, lokaliteta koji je opšte poznat i u svetu. Pa evo i ova biljčica, ja sad ne znam koja je, ali znam da ima preko 100 endemskih vrsta biljaka i životinja. Tako da onako sve to... Evo, puca, pogled, ljudi moji. Sa Babinog Zuba, to moram da kažem, sa Babinog Zuba. I ovo je baš pravi onako užitak. E, znate šta je zanimljivo? Kad pogledate ova drveća oko našeg hotela, oko naših objekata, a vidjet ćete nešto što nije uobičajeno na planini. A to je da su tamo 90% prisutne listopadna drveća. I to je interesantno jer u principu znamo svi da četinari preovlađuju na svakoj planini. Dakle. Pitao sam stručnjake zašto je to, pa su i objasnili da je tamo ruža vetrova sa ta dva mora, dolazi vetar i vazduh i tako da se meša sa ovom planinskim vazduhom i planinskom klimom, tako da je stvarno specifična Stara planina i po tome. Tako da i vazdušna banja, slobodno mogu da kažem, na Staroj planini. A šta sam vam rekla, dragi kolega, što se tiče upravo tog listopadnog drveća? Da, primijetili ste to listopadno drveće i malo smo se čudili. Znamo, od 700-800 metara pa naviše tu su četinari. Poenta je u sledećem. Poenta je u čemu? Ajde, recite. Poenta je u tome da prvi put da sam bila na planini, a da nisam bila otečena zato što sam alergična na četinari. I ja zbog toga izbegavam odlazak na planinu. Ovdje je prvi put da sam ustajila, a da nisam bila tečna. To mi je sjajno i evo baš primjer pravi i u tom zdravstvenom smislu, zato što dobili smo od stručnjaka i taj deo priče da stvarno je Stara planina i vazdušna banja. I ako pogledate to da smo na 1470 metara je hotel nadmorske visine, nemaju... Čak suprotno, ljudi imaju olakšano disanje i mnogo se lepše osjećaju, pa i oni kojima je zabranjeno da idu na visine preko 1000 metara nadmorske visine, nemaju te probleme upravo na Staroj planini. Pa kažem, verovatno je to zbog celokupne te prirode, vode, vazduha, jer primetili ste i to da gde god krenete imate neki izvor, da kažem, i to je svuda pijaća voda. I apelujem i ja, iako ne bih da se mešam, ali nekako moram da kažem da trebamo da sačuvamo prirodu i te vodotokove i sve ostalo, jer kad pogledam Zavojsko jezero koje se nalazi nedaleko odatle, pogledom vam se čini kao da možete da skočite sa Babinog Zuba u vodu, ali u svakom slučaju kad pogledam i tu priču i to staroplaninsko more, da kažem, jer ogromno je jezero, u budućnosti ćemo i to razvijati onako na pravi način da imamo mogućnost i da se kupamo u tom jezeru, da kažem, i da koristimo onako blagodeti pa da se osjeća čovjek kao i da je na moru, a na planini je i to sa pravom visinom. Kažem, sve ukupno razvijamo verovatno i taj pored sportskog i planinarskog duha, razvijamo i taj neki zdravstveni, da kažem, turizam.
a znamo i čuli ste... Evo, pričamo o tim vodotokovima. Da, to je toliko Karadžiću. Prisutno da je to čudo i svaki je, svaki taj, da kažem, izvor, svaka Potočić ta rečica, ide. Potočić, ali i upravo malo pre smo videli jedan lepi slap. U svakom slučaju, priča je za sebe. Posebnu priču može svako da ispriča za svaki taj izvor. Vodopad, u svakom slučaju, ni stručnjaci još ne znaju koliko je tih vodopada. Posle svake zime javi se neki novi vodotok, da kažem, i neki novi vodopad koji priča svoju priču. A mi ćemo danas da pričamo priču o Staroj planini i o nečemu što se zove hotel Stara planina Resort. Zašto? Zato što, evo, bili smo, i hvala na pozivu, i bili smo, i mi smo nekako i pre nego što smo se dogovarali o tome, gledajući gde bi mogli da odemo na jedan vikend, da se malčica odmorimo, i mi smo to zaslužili, našli smo, i bez vas, ja to moram da kažem, bez vas, ja sam okrenuo recepciju tog hotela i stupio u kontakt sa, mislim da se devojka ili žena koja tamo radi zove Sanja. Ima. I ja to pričam sa njom. Dakle, zašto da ne? I onda je ona bila toliko ljubazna, mi smo gledali, a koleginica je gledala na drugom monitoru, gledala je ponude, odnosno pakete, aj tako da kažem. Naravno, mi smo izabrali romantični vikend za dvoje, ili kako se tačno zvalo? Jeste, romantični za dvoje, tako je. Dakle, sad jedina mana tog paketa je, to je dve noći, tri dana, kako god hoćete da okrenete, obrnete, to je to. I mi smo se lepo dogovorili, shvatili smo koje su prednosti, kakvi su popusti, i mi smo se dogovorili, par puta smo se još čuli. I ono što ključno pitanje je bilo, hoćete vi da postavite to pitanje, šta pitamo kada neki hotel kolika ima bazen? Kolika je temperatura bazena? Kolika je temperatura u bazenu, bez trunke razmišljanja, 28 stepeni. E sad, šta je tu catch? Dobit ću opaske da znate za ovo što smo sad rekli, zato što direktor skijališta i moj prijatelj Dejan nas tera da kad on dolazi da dignemo temperaturu na 29-30 stepeni. Tako da ovo 28 sad će da bude opaska, ali da vam kažem. Ali ovo je sjajna je to temperatura, mi se stalno šalimo, to je sjajna temperatura. Preko 26,5 stepeni je dobra temperatura za kupanje, a 28 je već i odlična temperatura za brčkanje. Brčkanje. A to i jeste tako. Ako sam ja provodila po sat i po vremenu u bazenu, znači to je... Bila je temperatura 29, da kažemo Dejanu da je bila preko 29. Tako ne, bila je 29. Pozdravljam ovog puta i Dekija, jer faktički je on jako bitan. Ja to gledam, a predposlednji koleginica ovde. Kada uđete u džakuzi, koji je topao onoliko da ti se ne... I onda se drzneš da se vratiš u bazen i nije ti hladno, e, to je onda to. I to je bilo to. I kada smo se našli u toj situaciji da to probamo, mi smo shvatili da je to istina. Jednostavno tu ima onih, nećemo da kažemo ko su, gde smo ranije negde odlazili, kažu 28 do 30 uđeš u bazen, ovde toga nije. To gore nije prisutno, moram da pohvalim i... Evo smo i mi. ljude koji su... Dokaz smo bili. Sjajno, evo dokaza. Moram da pohvalim sve zaposlene na čelu sa upravnikom SP Resort vodi Goran Karadžić kao direktor SP Resorta firme, ali sve što se tiče svih objekata gore vodi upravnik Tomica Ratković i njegov tim. Izvinite, ili samo naš trenutak, tim, mi smo... Kravica. A Kravica u nekoj boji, čudno je, jel? To je Milka. Milka, aha. Pitajte nju šta je radila. Igrala se, farbala Kravicu. A Kravica prava? A prava pravcata Kravica. No, izvinite što sam sprekinuo. Počeli ste pričati ko to gore vodi, ali... Ne, ovo ste nešto se šalili, ali dobro, sjajno. Bravo, sjajno. Ta Kravica tu pozadi, ljudi moji. To je toliko jedno milo i mirno stvorenje. Tu pase travu pored hotela, pa dete... Izvinite, još nešto, koleginice. Išli smo na Zlatibor tu nedavno. Jesmo videli jednu živu kravu? Jesmo, ali samo dve. I to... Tamo možete da vidite da na Staroj planini, jer ne možemo da kažemo da je krava divlja, domaća je, ali u svakom slučaju šeta se po Staroj planini kao stvarno da joj je celokupna Stara planina dom. Da. Tako i jeste, jer prosto ona ima neki svoj put, ali ono što je zanimljivo, sreću se često divlje životinje, a pogotovo divlji konji. I onako to ima to? Baš koliko hoćete i često se sretne, pogotovo na plaži. I ovom prilikom pozdravljam ljude koji vode taj objekat, Fiću i ostale devojke tamo.
to je prelepo videti, šetate i vidite divlje konje koji prosto jeste im dom Stara planina i tako se šetaju. Mogu da kažem slobodno da oni prilaze ljudima, ali idu u krdima, a da ne pričamo o tome što Zečeva, onda Jelena, znači to usput dok se ide, samo treba paziti kako se vozi, jer mi smo opet kod njih i na njihovom staništu i njihovoj prirodi, da kažem, i trebamo da se sjedinimo sa tom prirodom, zato i volimo da kažemo dobrodošli na krov Srbije i Stara planina je od prirode satkana, ali stvarno se svako uveri da je to tako. E sad, ovo što hvalimo hotele, naravno, kažem, najviše su zaslužni za to ljudi koji se ponašaju kao pravi domaćini i u svakom slučaju ono što meni lično je najmilije da ovakav jedan projekat državni, to moram da naglasim, zajedno vođen sa lokalnom samoupravom i svim relevantnim ustanovama, javnim preduzećima, a i ministarstvima. Svi smo jedna velika porodica i sva ulaganja su vrlo kontrolisana, pogotovo od 2015. godine kad je državni menadžment na čelu sa mnom i vođenja SP Resorta preuzet, tada počinje i finansijski rast, tako da mogu da se pohvalim da smo mi svake godine ostvarivali tri puta veću dobit nego one prethodne godine, od 2015. A opet, s druge strane, najmilije mi je to što gosti upravo ostavljaju komentare što u knjizi utisaka ili knjigama utisaka, jer imamo u svakom objektu imamo po jednu knjigu utisaka za taj objekat, ali u svakom slučaju oni gosti najviše pričaju o hrani, najviše pričaju naravno o smeštaju, ali i o toj prirodi. A ono što ne možete da prevarite u toj celoj priči je upravo ti neki operatorske ocene, to jest operatorski sajtovi. Jer tamo može da ostavi komentar samo onaj koji je išao preko tog tur operatera. Tako da na Booking.com-u imamo prestižnu ocenu za takav resort 9,4. Kod TripAdvisora od mogućih pet kružića imamo svih pet kružića i kažem, to je odmah došlo već posle par meseci i prisustva našeg, to jest državnog menadžmenta gore na Staroj planini i ESP Resortu. Vi ne date ljudima da budu gladni. Upravo gledamo to. Ne postoji način da budete tamo gladni. Zašto? Zato što je obilje zaista ponuda je neverovatna i jednostavno ne znate gde ćete pre. Ne znate gde ćete pre da se okrenete i šta ćete da odaberete kada je, bez obzira da li je to doručak, ručak ili večera u pitanju, a sve je u pitanju jer to su takvi paketi, jel tako? Tako to je nešto poput all inclusive light, all inclusive, je kod nas prisutan. U taj paket ulazi upravo obedovanje, koliko god može čovjek da pojede i sve to što se nalazi tamo na srpskim stolovima, neću da spominjem uopšte, iako se to zove drugačije po drugoj jednoj zemlji, ali ja ne znam zašto to, ali u svakom slučaju ovo su pravi srpski stolovi. E sad, ono što pored srpske hrane, domaće te hrane, jer insistiramo da upravo se nalaze produkti sa Stare planine, što više naravno kontrolisani i vrlo, vrlo gledamo da sve što uđe bude jako zdravo, jako kontrolisano, tako da pored toga imamo i mogućnost da probamo ribu i ja to volim da kažem, ta riba je sveža, dolazi u hotel samo na ledu, tako da kad se sprema je ta riba sveža, nije bitno s kog mora, evo rekli smo da vazduh i vetrovi dolaze sa dva mora, ja ću dodati tu i treće naše Jadransko more, tako da dobijamo i tu ribu i iz Jadranskog mora, sveža je, tako da mogu da se probaju i plodovi mora u svežem stanju. Naravno, ne možete da stignete da probate sve, gospodine Karović. Pa to je tačno. To je problem, u dva dana nema šanse da se sve proba. To je tačno, pogotovo za doručak. Nekako je doručak specifičan, ali moram da spomenem i vina, jer prosto tamo su vina iz tih krajeva, pre svega iz Knjaževačkog regiona, gde se i mi nalazimo, ali isto tako da ne zaboravimo ni Pirot, ni Dimitrovgrad, ni Svrljig, svašta Svrljiško jagnje, ali ajde da kažemo vina onako specifična. Opet pričamo o Svrljigu, Svrljiško jagnje ili pirotski sir, peglana kobasica i tako dalje. Onako već kreće voda na usta, jer specifično je za mene, ja ne volim luk u svežem stanju, a
Pirotska peglana kobasica je upravo puna luka i toliko mi se sviđa da izgleda sam pogrešio, mislim da ne volim, a u stvari mogu da jedem jako dobro. Tako da sve to može se proba, ali opet videli ste i sami, na doručku je toliko raznoraznih produkata, da kažem, od domaćih, ali i svih onih ostalih, tako da i za one koji su na posebnim režimima ishrane, da li se zovu vegani ili ajmo da kažemo bebe, imaju svoje kašice koje su tamo prisutne. Sad uglavnom roditelji ponesu tu hranu sa sobom, ali pristiže nam pomoć. Ali nije problem ni da se ukaže ovaj kur i onda će vrlo tako rado izlaze u susret. Tako i to je isto tako divno. Je. I to jeste ta interakcija sa našim radnicima svim i od onih ljudi koji održavaju hotel čistim onako kako stvarno jeste i trude se da ih ne vidite, a opet s druge strane shvatate da je to konstantno čisto i uglavnom ono što je zanimljivo, ta treća smena u tom segmentu čišćenja je prisutna u stvari uveče i do kasnih ili ti do ranih jutarnjih sati radi, ali to ne znači da i posle se ne održava. I u svakom slučaju sve su to stvari koje upravo donose da imamo takve ocene i da se gosti tako osjećaju. A kažem, meni lično je najmilija priča kad gost koji je posjetio Staru planinu posle preporuči nekome drugom, svom prijatelju da dođe, a mnogo je takvih slučajeva, ali baš mnogo. Imamo nekoga na vezi. Halo. Da, i te kako volim da vas pozdravim svakodnevno kad god nastupate, jer zaista imate lep program, lepu emisiju, a još divne goste još koje i te kako su odavno trebali da na programu iznesu ovaj predivnu prirodu Stare planine. Sama priroda, sama ruža vetrova, sam kiseonik i čist vazduh ne treba, a poslastica je ono što ima eko čistog ishrane. To je sasvim u redu i treba i te kako da mladi startuju i da se mladi sportisti jave, da sa oduškom se na hrane samo čistim vazduhom i čistim kiseonikom i da prošetaju do Babinog zuba, gde ja nisam mogla pre 60 godina da tamo odem, ali sada kad vidim koje objekte su uradili, prema onome starom objektu, kad sam ja kao planinar dolazila mlada, to je stari bio objekat, ja ovo ne mogu da prepoznam na televiziji. Ali recite, koliko šta košta da bi mogli da se opredelimo? Pa biće valjda jačeg standarda, boljeg standarda, pa i te kako ćemo posećivati, pogotovo Staru planinu. A sad vas pozdravljam. Hvala puno. Draga gospođo, hvala što ste potrošili vaše dragoceno vreme sa nama i to je nama strašno važno, Gorane. Imamo običaj ovde da mi ne znamo ko će da se javi. Potpuno smo u tom smislu otvoreni demokratska jedna program, televizija, kako god hoćete. I ova gospođa se javila samo zbog toga što je, verovatno, smo je nekako pobudili neodređene emocije u tom smislu. Još nešto da kažem, pa ću ja posle malo da ćutim, a pričat ćete vas dvoje. Zašto? Ovo nije komercijalni program. Ovo je program koji ima za cilj da promoviše prave vrednosti u našoj Srbiji, lepoj Srbiji, ali i u Republici Srpskoj i, ako hoćete, i šire, gde god, javite se. Pa kažete, imamo i mi našu Staru planinu. Slobodno, javite se. Ili ćemo otići svi zajedno ovako da to posjetimo, da vidimo čime vi to raspolažete, ili će neko otići u ime ove televizije pa snimiti to i prezentovati i objasniti i ispričati tu priču. Bilo je priče da odemo na Jahorinu, nismo otišli, nešto se tu dogodilo, pa nismo stigli. Doduše, Jahorina sama po sebi već ima tu vrstu imidža i tako dalje. Stara planina, nažalost, još uvijek nema, u punom smislu te reči nema, zato što je falilo ovakvih priča i ovakve promocije. Ovo ćemo shvatiti kao jednu divnu promociju jednog rizorta, jednog dela naše otadžbine, domovine, kako hoćete, Srbije, koji nije dovoljno zaslužio pažnje koliko zaslužuje. Pa ja bih na ovo sada dodao, sve ste u pravu, ali ja bih na ovo sada dodao, Stara planina ima specifično ime i taj prefiks stara u svakom slučaju, ali smo mi mlada firma. Jer počela je da se razvija od pre samo 6 godina.
Znači, u svakom slučaju, tek krećemo u razvitak i upravo ono što sam rekao, taj planinarski dom, a i evo, gledateljka je to spomenula, totalno je, da kažem, renovirana priča od strane lokalne samouprave i sada zajednički, kažem, pošto mi preuzeli smo od ponedeljka vođenje i planinarskog doma, preuzima firma Stara planina Resort, u svakom slučaju idemo u taj razvitak. E sad, šta je specifično? Pre mjesec dana je promenjen menadžment javnog preduzeća Stara planina koji u svom imenu ima upravo to za razvoj Stare planine, za planinarski razvoj faktički i krećemo na jedan specifičan način punom parom, a opet mešavina je iskustva, ja volim to da kažem, sedi glava i nas, da kažem, mlađih, mada ja to ne mogu kažem, i moja glava je seda, ali u svakom slučaju jesmo ta mešavina iskustva i mladosti, rad na jedan pravi način. Tako da za vrlo kratko vreme ćemo, već do kraja godine, ćemo pokrenuti još nekih projekata i evo da kažem, tu vodu izvorsku ćemo sljedeće godine ubacivati u hotel toplotnim pumpama, tako da ćemo imati i grejanje i taj resurs ekološki ćemo da uzmemo, imat ćemo i grejanje, da kažem, ekološko putem te izvorske vode, a u izobilju je i taj deo priče. Opet s druge strane, malo pre smo videli i pored biljaka specifičnih, a jeste, ima mnogo endemskih vrsta, videli smo i opet krave koje domaće, kao domaća životinja šeta po Staroj planini. Specifično je sve to, idemo ka razvoju i to ljudi sve više i više prepoznaju. Pa da, u svakom slučaju sve to kad se proba mleka... Ovo je to Zavojsko jezero. Ovo je Zavojsko jezero i ono je ogromno i stvarno ima čovjek, kad dođe do tamo ima čovjek, evo, određene životinjske vrste, ali u svakom slučaju, pored naravno ljudi koji pecaju, tamo su isto prisutne posebne endemske vrste, posebne, da kažem, i biljke, a i životinje u samom tom jezeru. Ja sad nisam stručan, ali volim da pročitam ono što se nalazi u Srbiji, jer Srbija je cela prelepa, a vodivši firmu Stara planina Resort, mogu da kažem da prosto sam se našao i imam tu čast da vodim prosto takve ljude, a opet s druge strane, na to mislim na sve one koji su dobronamerni, a i inače iz lokalnih samouprava koji toliko forsiraju taj predeo, što je i realno, ali opet i ovi svi ostali koji dolaze sa strane, a mogu ja da kažem da sam došao sa strane iz centra Beograda, idem na Staru planinu, ali sam se prosto zaljubio. Mi smo u startu pričali o ovom štivu i ovoj knjizi i u ljubavi. Evo, ja mogu da kažem da sam se stvarno zaljubio u celu tu prirodu i sve ono tamo što se nalazi i sve ono što mi počinjemo da razvijamo. Kažem, mi imamo sada takav menadžment da nećemo prepustiti da se narušava priroda, a opet s druge strane saživeli smo se sa prirodom i razvijat ćemo po nekim planovima koji su doneti od stručnjaka, tako da mogu da pozovem sada investitore kao što već dolaze i to najavljujem da će se graditi planinarsko jedno naselje gdje su kućice baš autentične za Staru planinu jer će biti od samo drveta i kamena i koristit će se upravo taj resurs vode izvorske, kao što ste osjetili u hotelu, jeste izvorska voda, samo eto, nema potrebe da flaširamo i da kažem da je ubacujemo i da pravimo bilo kakvu stegu, znači kupamo se u tim prirodnim resursima, ali isto tako i pijemo, analize su sjajne te vode, ali celokupna, moram da to naglašavam, priroda je sjajna i idemo upravo po tim nekim planovima koji su već doneti da razvijamo sve brže sada Staru planinu. To stvarno je falilo, ali opet s druge strane usmjerili smo se da pre svega uzmemo mi u SP Resortu i da vodimo mi zajedno sa, kažem, lokalnom samoupravom i ljudima, jer mi zapošljavamo ljude upravo iz tog dela Srbije, da. Najviše naravno ljudi iz Knjaževca, 150 ljudi je zaposleno
tamo, znači, 150 porodica živi od resursa gore hotelijerskih, to je Stara planina rizorta. Tako da i to segment koji je specifičan. Opet, s druge strane, čuli smo da imamo negativan rast, to jest natalitet nam ne ide onako kako bi trebalo da ide. Mi na Staroj planini nemamo taj problem. Uglavnom, evo sad trenutno imamo 10 žena koje su ili trudne ili su se skoro porodile, tako da eto i taj priraštaj pruža Stara firme. Planina. Da, u okviru firme. Svaka čast. Evo, ovo je primjer kako to može. Ali tako. To jeste tako i nekako nam je svima puno srce, jer uglavnom tu ljudi rade porodično. I jedni druge povlače prijatelji, kažu prijateljima da se javlja mogućnost, evo sada planinarski dom, naravno da ćemo zapošljavati još ljudi. Mm-hmm. Najviše imamo potrebe naravno u zimskoj sezoni, jer tada smo baš prepuni. I sad ću se nadovezati na pitanje gospođe, a i da kažem to. Mi stvarno imamo pakete takve da su pristupačne cene svakom Srbinu koji radi. Znači, bez obzira, naravno da je najskuplja zimski period, ali za ono što mi nudimo, ipak u drugim svetskim centrima, a i regionalno gledano, dosta je to jeftinije, a opet s druge strane, u paketima imamo baš dobre popuste i ja sam sklon tome da kažem i marketinški da na dnevnom nivou smanjujemo cene. Najskuplja soba, kad pričamo o ovoj struci hotelijerstva, najskuplja soba je prazna soba i nekako ne volim da to vidim. Najskuplja soba je prazna soba. A opet se održava kao da su tu ljudi. Ja prosto ne volim da vidim onako prosečnu popunjenost, da kažem. Ali kad to kažem, u svakom slučaju radimo na tome da približimo, a svi radimo na tome, kogod dođe na Staru planinu, faktički počne da priča o njoj i ovo meni nije čudno i nije, kako vi kažete, ništa namešteno. Znači, ljudi koji su nekad išli pa su videli planinarski dom, sada gledaju možda na slikama, ali ja ih pozivam sve da se raspitaju, sigurno će dobiti pravu priču i neku cenu prihvatljivu i za te porodice koje, na primjer, misle da smo mi gore skupi. To nije tačno. Postoji na sajtu taj specijalna ponuda. Idite na to. Konstantno imamo te specijalne ponude. Jedino kad je hotel prepun, a sve češće se to dešava. Dobro, nekako, pa baš tako, nekako je to onako sve prisutnije, pogotovo zimi, jer konstantno nam se vraćaju stari gosti i dovode, kako kažem, nove prijatelje i onda, pa family apartmani nam idu najbolje, a family apartman je ogroman apartman, kad to kažem, moram da kažem, to su 4 sobe u jednom apartmanu. Stvarno? Da, sa 2 kupatila. Faktički, taj family apartman može da primi od osmoro do desetoro ili jedanestoro ljudi zajedno sa decom. Tako da u jednom apartmanu vi faktički, pa da vam kažem, velikom stanu. Baš ogromna priča stana, ima 2 kuhinje, kažem, 2 toaleta i tako dalje. Tako da najčešće to nam uzimaju prijatelji koji već u startu dolaze i dogovaraju se, jer oni za jednu cenu tog apartmana dođe otprilike prosječno 8-9 ljudi. Eto formule kako to može svakom da bude pristupačno. Eto tako. Pa naravno. I jeste to tako, ali kažem, ipak neka se obrati pažnja na te specijalne ponude, jer cela Stara planina jeste specijalna i to pozitivno specijalna, ali te specijalne ponude su specijali za upravo džepove naših, pre svega naših sugrađana. Tako da probajte, kliknite na one mm-hmm. dugmiće tamo ili zovite naš hotel, svako će dobiti posebne uslove. Ono sa čim ste vi bili fascinirani je... odnosno su liftovi. Ovako, 2 sprata, ali i toliko liftova koji su uvijek tu. Ja ne znam kako to radite. I vjerojatno imate nekog Davida Copperfielda, nešto ko neko se bakće time, a čarobnjak je. Jer ovako, dođete do lifta, pritisnete ono, bang, čuje se ono bing i otvaraju se vrata. Ali strata, ja pogledam koleginicu, kažem, šta je ovo? Ovo je vjerojatno slučajno. Uđemo, odemo, uradimo nešto, vraćamo se, dođemo ispred dotičnog lifta, pik,
pipnemo do dumenca, bing, šta je, ovaj nas prati. Lift. Fantastično je to sve organizovano i svaka čast je na tome. Neko je to, i to smo konstatovali, ajte malo i vi pričajte. Ne, baš vam dobro ide. Jel, me puštate vi, nemojte posle, a samo si ti pričao, i tako. Ima i toga, ali neka uput da bude ovako. Svim gostima je posebna neko je, pažnja. Shvatili smo da je neko debelo razmišljao, neko pametan. A ajte sad, ja kad kažem ga, ra. Garaža. Evo, malo pre smo imali priliku da vidimo, dakle, snimak je došao upravo do garaže, ali sam pažljivo slušala Gorana, pa nisam stigla da se nadovežem. Znači, odatle se ulazi u zatvorenu garažu, što je fantastično, pogotovo za zimski period kada pada sneg. Znači, ne morate onda da izlazite, da čistite vaše ljubimce i da ih otkopavate, da ih odleđujete. Ne, nego u okviru hotela postoji podzemna garaža, velika, komforna, iz koje se direktno ulazi, odnosno stiže do recepcije i do vaših soba. Pa upravo tim liftovima koje ste spomenuli, zato i služi, jer prosto zimi ljudi donesu i svoju opremu. Ali evo, ulazimo u garažu. Da vam kažem, i nema mnogo potrebe za tim, zato što mi imamo u sklopu hotela ski školu gde sve možete da nađete i celokupnu opremu, tako da i to opet po pristupačnim cenama. 800 dinara je kompletna oprema dnevno, znam, zapamtio sam, a na nedeljnom nivou 3900, je li tako? Tako je, u pravu ste. A opet s druge strane, i to da kažem, znači za minimum boravak od 7 dana, sva deca od 4 do 10 godina imaju ski školu besplatnu, kao i učenje plivanja u letnjim periodima, mada to koristimo stalno, znači to je u jutarnjim časovima, prisutna je škola plivanja za decu, a opet posle toga, znači besplatna ski škola za decu od 4 do 10 godina i to sve spada upravo u tu našu ponudu. To je taj all inclusive light koji je prisutan pogotovo na Staroj planini, je on izražen, to jest u hotelu Stara planina, i specifično je upravo to pored hrane koje smo spominjali. Tako da i garaža je besplatna za sve naše goste, ali isto tako da spomenem, ne znam da li ste to videli, ogroman parking prostor koji je napravljen i osvetljen na 150 metara od hotela. Naravno da ljudi ipak vole da dođu što bliže, da kažem, žičarama ili ti hotelu, ali ta garaža nama bude prepuna upravo zato što već sada znamo kolika je popunjenost u rezervacijama, znamo koliko će biti i ova zima prepuna, ali opet s druge strane, to je nekako i normalno. Ja sam već navikao na te uspehe. Jel da? Imamo nekoga na vezi. Halo, dobar dan, dobro nam došli. Nemamo. Bili ste na vezi. Niste bili dovoljno strpljivi, ali neka vam bude oprošteno ovoga puta. Mi sada se spremamo polako da idemo do Niša, tamo nas čekaju najnovije vesti. Jeste, a boga, mi smo se toliko zapričali da nismo ove naše kolege. Evo, u Šidu je Aleksandar. Hoćemo li ovako, Aleksandar je pozdravljam uvek kratko. Molim vas, pozdravljam Niš, jer on mi je onako specifičan. Znači, sad ćemo tek da pozdravimo Niš. Imamo još šta i da kažemo. Samo jednu anegdotu. Dakle, naravno da smo mi morali malo i da radimo kada smo bili na Staroj planini, i onda smo zvali jednog našeg prijatelja, doktora Vladu Petrovića, oftalmologa, i rekli smo mu, rekao, eto, mi smo malo na Staroj planini, ali da li bi mogao, u stvari da se dogovorimo kada bi mogao da nam dođeš u goste. Stara planina, to baš onaj hotel. Da, jo, nikad bolje nisam jeo. Tako je dobra hrana, pritom je odličan skijer. Znači, ali on na prvo mesto, recimo, stavio... On je stavio hranu. Hrana. Svako može da nađe neko prvo mesto. Raznorazne dogodovštine imamo, pa i sa hranom. Desilo se da gost dođe i da kaže, ja na recepciju dođe i kaže, ja želim da vidim rukovodioce i menadžment vaš, jer ja neću ništa platim. I šta je? Desilo se to da mi vrlo ozbiljno pristupamo svakoj toj situaciji, dolazimo, a on čovjek počinje se smeje, kaže, pa pogledajte koliko su mi kraće pantalone i ne mogu ove košulje da oblačim, pa ja ni jednu stvar neću moći da obučem, totalno ću morati da promenim garderobu, pa vi meni treba platite i vadi karticu čoveka i tako dalje. I u takvim situacijama, kao i svim ostalim, kažem, znači, specijali su prisutni, mi inače izlazimo svakom gostu u susret,
dešava se da bude nekih sitnih problema, da kažem, ali oni su rešivi i ja volim u knjizi utisaka i uopšte da pročitam ono što je nagovešte i dobronamernu sugestiju kad daju ljudi vrlo brzo. Čućemo koje su to dobronamerne sugestije. Dobrodošli na krov Srbije. U istočnoj Srbiji, na 3 sata vožnje od Beograda ili sat vremena od Niša, nalazi se predivan rezervat prirode. U netaknutoj prirodi na 1470 metara nadmorske visine nalazi se hotel Stara planina. Smešten je u samom srcu ski centra, udaljen svega 20 metara. Savremeno dizajniran, opremljen je i vrhunskim smeštajem, fitness, wellness i spa centrom. U restoranima možete probati domaću hranu uz širok izbor kvalitetnih vina iz ovog dela Srbije. Idealna je destinacija za porodični odmor sa all-inclusive ponudom. Za decu je obezbeđeno celodnevno staranje, igraonice za sve uzraste, besplatne škole skijenja i plivanja. Hotel raspolaže sa 8 kongresnih sala sa najnovijom tehnologijom. Ovde se možete provozati jednom od najmodernijih gondola. Savršena destinacija koja tokom cele godine predstavlja raj za skijaše, šetače, planinare, bicikliste, ljubitelje prirode i zbeg od letnjih vrućina. Stara planina spada u biljno najbogatije delove Evrope. Ovde raste više od 1000 različitih vrsta, od kojih su preko 100 endemske. Ovo je jedna od planina sa najvećim staništem ptica na Balkanu. Osim životinskog bogatstva, netaknute prirode, zdravog vazduha, čiste vode, predivnih vodopada i jezera, tu se nalaze fosilni ostaci i otisci tragova reptila. Do Stare planine možete doći vozilom, helikopterom ili avionom iz Niša, Beograda i Sofije. Dobrodošli na krov Srbije. Ajte, dobrodošli na krov Srbije. A Niš, ovo... Sofija, Beograd. Pa... Znate što je specifično za ovaj animirani film? Što sve to skinuto uživo, znači takva jeste priroda, pa su onda ubacili i animirali. Znači, ovo sve što vidimo negde postoji ili na slikama ili u sklopu nekog videozapisa, ali bukvalno sve. I onda su ubacili pre svega za one najmlađe, da i oni razumeju i vole da gledaju, pošto nama je to po našim displejima u hotelu se pušta i onda vole da gledaju, pa teraju da se pojača, da čuju i tako dalje, jer ovi zvuci su onako specifični, pogotovo za reptile. Da. Veliku to je ta priča. Pa da, veliku pažnju posvetiti. Sve je obuhvaćeno i stvarno jeste takva priča, a moram da dotaknem i pozdravio sam Niš, onako pored Knjaževca, Svrljiga, Pirota, ali upravo tog jugoistočnog dela Srbije, jer mi smo svi nekako tu povezani i zajedno sa Vladom Republikom Srbije imamo konstantan kontakt, kažem, lokalna samouprava, ali Niš je kao treći najveći grad u Srbiji i, da kažem, raskršće svih puteva po Evropi, mogu slobodno da kažem, ajde da ne samo ili Balkanu, ali u svakom slučaju, da znate, Stara planina se nekad zvala Balkan i po Staroj planini, to je tadašnjem Balkanu, je Balkansko ostrvo dobilo ime. Stvarno? Tako je. I to opet naučnici, ovo što kažem je dokazano i može da se pročita o tome. Tako da taj Balkan, to je Stara planina, Balkansko poluostrvo je dobilo po Staroj planini, jer ogromna je. Prosto ona ima 115.000 hektara. Tako da svašta na toj površini može i da se vidi i da se napravi. A Niš je onako baš prava priča, zato što pričajući sa pre svega koordinatorom, mojom prijateljicom Draganom Sotirovski, a i prijateljem koji je predsednik Niškog kluba privrednika, došli smo na ideju da animiramo malo pre svega privrednike tog regiona, a onda se raširila priča, a to je priča sledeća, da ono naselje planinarsko koje hoćemo da gradimo, svako od tih kućica već sada znamo da ima želju svaki od tih privrednika, a njih je oko 70-ak, pa su onda čuli i ostali privrednici, srpski pre svega, ali nećemo umanjivati to zadovoljstvo da mogu i ljudi okolo i iz drugih zemalja, naši prijatelji i komšije, da isto kupuju te kućice. Znači, pre svega
taj klub privrednika je, i Niški, taj region je došao na ideju zajedno pričajući sa mnom da napravimo upravo ponudu gde mogu da ulože u kućicu. I puno mi je srce zato što naši privrednici će većinom kupiti po jednu kućicu koju ćemo mi posle, kad kažem mi, mislim na Stara planina resort firmu, kompaniju, da nastavimo da vodimo. Aha. U tom smislu da kad ne koristi vlasnik, to se drugim rečima zove javno, tako je, javno-privatno partnerstvo, da može svaki gost da uđe u to naselje, a jako je potrebno jer to je pravi onda razvoj, počinjemo Stare planine. Mada kažem, već smo počeli na pravi način, od ponedeljka i opet da spomenemo planinarski dom. Pored toga napravljen je projekat, to dat nam je projekat od strane lokalne samouprave i mog prijatelja predsjednika koji vodi Milana Đokića, Knjaževac, za halu, multifunkcionalnu halu. To je jako je bitno, taj deo priče je jako bitan. Videli ste tamo otvorene terene za fudbal i košarku. Taj deo priče ćemo posebno razvijati i pre svega još otvorenih terena će se napraviti. Dobili smo saglasnost da se napravi teniski teren i da se naprave, mada i oni će prosto zbog podloge koja je betonska isto imati tu multifunkcionalnu priču da može da se igra tenis, ali isto tako i košarka sa koševima sa strane ili ti mali fudbal ili fudbal. Tako da upravo krećemo taj razvoj jer sam došao na ideju kao bivši sportista i čovjek koji je i dalje na jedan drugi način u sportu pomažem, faktički sport, da pokušam da dovedem naše klubove koji evo i sada ostvaruju pravu priču, ali i na reprezentativnom nivou i za to stvarno sad trenutno fali nam ta multifunkcionalna hala i na tome će se raditi. Opet s druge strane, čuli smo ove nemile vesti, ali u svakom slučaju stvarno naši putevi su novi, novi asfalt, bezbedno se stiže. I pravo uživanje da voziti se. Tako je. Tako je. I negde tamo evo, čujemo da može i helikopter da sleti, to nije ništa novo. Mm-hmm. Lovni turizam je isto prisutan na Staroj planini. Ne lovim, ali znam da to postoji. Tako da često se desi da ljudi iz inostranstva dođu helikopterima, ostave svoje porodice i odu lovci u lov. Tako da svi su oduševljeni. Ta deca, sve imamo u hotelima, imamo sve od najmlađih pa do najstarijih. Taj babysitting je isto zanimljiv ili ti naši animatori to stvarno onako na pravi način čuvaju i animiraju i najmlađe. I onda i oni koji skeptici, roditelji, a naravno da žele da zaštite svoju decu, pa i malo tu i nepoverenja, ali kad dete odmahuje rukom i kaže mami ili tati idite, idite, drugim rečima osjeća se sigurno, onda je to onako prava priča da i ti roditelji mogu da ishvate da je dete sigurno, a opet s druge strane mogu da uživaju u blagodetima što prirode, što sportskim sadržajima. Tamo je jedina gondola trenutno u Srbiji. Tako da mi imamo i tu... Evo, u Beogradu će da budu uskoro. Evo, to jedva čekam, pravo kažem. Ja isto. Inače volim Srbiju i volim da čujem da prosto Srbija raste celokupna. Naravno, ja sam postao do sada nekim svojim prijateljima u raznoraznim državnim preduzećima i ministarstvima, pa i u vladi, zato što konstantno pričamo o Staroj planini i onda oni kažu ma ko da je to jedino što je ovdje prisutno. Pozdravljam ja sve ukupno resurse naše srpske i puno mi je srce kad čujem da dolaze investitori, dolaze stranci, pričaju i o turizmu i uopšte o našoj privredi. Koliko ste rekli zaposlenih rast u resortu? U 150. Svi 150 zaslužuju jednu javnu pohvalu odavde iz Beograda. Svaka čast. Od nas dvoje, tako Beko? Svaka čast. Koleginice, pardon. Dakle, evo, odavde svima, ja ne mogu sad pojedinačno, mada bih izdvojio onog konobara koji je bio pored nas, jedan stari gospodin, ja nemam reči. Dakle, nemam reči. Njega ne vidite, jednostavno, on to sve što uradi, predusredi. Čak mi je jednom trenutku donao i sodu bikarbonu, zato što sam malo zloupotrebio taj sistem. To je liko za danas, nažalost, evo moramo sada da idemo na taj reklamni blok, malo smo probili vreme. Hvala puno.
družimo se, a večeras, dakle, imamo jednu sportsku priču na BN-u od 23 časa u subotu na Kopernikusu. Ali, eto, budite uz nas i dalje. Gospodine Karadžiću, i mi imamo all inclusive. Hvala vama, ali generalno, evo, da ja kažem, vidimo se večeras. Vidimo se večeras, tako je. Sa ove naše televizije.